Ćao, danas hoću samo da podelim svoje utiske o Colister kolekciji Tiamo 500, koja je posvećena Fiatu 500. Znate da smo s njima bile na onom divnom vikendu. Dunja, Staša i ja, ostavit ću vam link ka tome ako ste propustili, sjajno smo se proveli. Tada smo dobili ove proizvode i ja sam dala sebi malo vremena da ih upoznam i sada hoću da vam kažem šta o njima mislim. U opisu će vam biti svi linkovi, a ovdje ću vam pisati cene da na to ne gubimo vrijeme. Jedina stvar koju nemam kod sebe jeste lak za nokte, negde sam ga zagubila, vjerojatno kući. On je crvene boje i jedini se negde ne slaže sa svim ovim jer je sve ostalo na roze. Što se tiče samog laka, moji utisci su takvi da jedan sloj sjajno pokriva, ja sam mazala dva po sistemu reda radi. Jedina mana jeste što se zaista jako dugo suši i savjetujem definitivno da koristite neki top coat jer ja sam prvi put namazala samo njega i ostale su mi sve onako crtici iako mi je delovalo da je suv. Sljedeći put kada sam koristila sa top coatom bio je stvarno odličan. I prelazimo na šminku. Onim redom kojim se nanosi na lice, prva stvar gdje je moj apsolutni favorit. U pitanju je pa recimo nešto što se može nazvati paletom highlightera i rumenila. Zove se Strobing Look, broj je 01 Tony Rose. Cijela kolekcija, kažem, ovaj deo koji sam ja dobila vuče na roze, postoji deo kolekcije koji je negde narandžasto crven i negde topliji od svega ovoga. Ovo je stvar koja se meni strašno dopala i za slikanje i za sve ostalo. U poklopcu je ogledalo, samo da vidim, količina 13 grama mašala. Obično ovakve stvari imaju oko 10. Izgleda ovako, odnosno bolje vam pokažem ovako. Sad se tu već gubi polako što piše Tiamo 500 i vidite malu fićicu. Ovo je postao moj definitivno najdraži highlighter, to je ovo što trenutno imam na licu. Ukoliko volite baš onako boom highlighter da se zna da ih imate, onda će ovo biti proizvod vašeg života. Također rumenilo je veliko iznenađenje za mene, mislila sam da mi se neće svidati budući da je ova gore boja onako hladna roze, međutim to je ponovo ovo što imam na licu. Kada se pomeša sa bronzerom koji sam stavila pre toga, nekako, meni se jako dopada, mislim, najbolje stvari da vidite da li je to ono što vas zanima. Vrlo, vrlo malo se osipa. Sad ćemo ovako boju po boju. Ovo je highlight. Oči vadi koliko je jak. Onda idemo ovu svetlu roze koja također može poslužiti kao highlight u nekim zimskim danima kad vam treba neki hladan. Stella, šta radiš? Da li znamo? E, sad imamo ovu jednu tanku roze liniju koja je jače roze. Ali se vrlo lepo ponaša kada se pomeša sa drugim bojama i tu je ova bela koja je na fići i ona je baš, baš bela. Kažem, kada je rumenilo u pitanju, ja uglavnom ove tri pomešam, a ovo gore koristim kao highlight. Vrlo prijatno iznenađenje, jako mi se sviđa i definitivno savjetujem da pogledate i ta toplija varijanta je isto prelepa, ukoliko ste tamnijeg tena možda bi vam se ona i više dopala. E, sad dolazimo do proizvoda o kojoj sam se baš ogrešila. Razmišljala sam i da ga prosledim ili da ga ostavim za neki giveaway, toliko mi na prvi pogled nije delo ako ništa posebno. U pitanju je senka, ovo je pečena senka, kaže wet and dry, dakle može se koristiti i suva i vlažna, roza je boja naravno. U poklopcu je ponovo ogledalo, četkica kao i uvek nepotrebna stvar, to što se mene tiče ide u smeće i senka izgleda ovako. Ne znam šta vi mislite, meni na prvi pogled bila potpuno nezanimljiva i mislila sam da je nikada neću koristiti. Međutim, boja me apsolutno oduševila, može da posluži također kao highlight, samo vidimo gdje ćemo je, evo možemo je ovde. Evo kako izgleda, jako sija, vrlo je roze i to je trenutno što imam na očima jedino. Bukvalno kompletne kapke sam stavila suvo, onda sam samo sa Fix Plusom, sad ću da vam pokažem kako to izgleda, sa Fix Plusom sam je malo pojačala da na kapcijama prosto bude upadljivija. Sad ja ne vidim šta radim, ovo je vrlo nezgodna stvar. Evo je. Jako je lepa, jako mi se sviđa i definitivno ostaje kod mene, kažem, mislila sam da je, ili prvo sam mislila da je ostavim za giveaway, onda kao ajde redi da probam, pa ću nekom ići da je prosledim, međutim strašno mi se sviđa, mislim da je idealna sad za proleće, za ove neke prirodne lukove, pogotovo što ja trenutno jesam u fazi da mi se sviđa da imam minimalno šminke na očima, da eventualno imam istaknuti usne, znamo da su neki kupile nova usta, pa im je sad to jako važno. I posljednja stvar, odnosno set, su karmin i olovka. Oni dolaze zajedno. Ne znam, mislim da ova kolekcija svakako ne može da se kupi odvojeno i moje mišljenja su podeljena. A olovka za usne mi se jako sviđa, karmin mi se ne sviđa. Hajde prvo da vam pokažem kako izgleda karmin. Ambalaža je fantastika, ovo je predivno. Ovo je bukvalno da čuvaš, eto tako, zato što je lepo. Broj je 19.
I ovako, to nije meni delovalo kao nešto što mi se neće dopasti, delovalo mi je kao onako, ona baš jaka, jaka roze, međutim, ona jako sija i prosto se meni to ne dopada, mislim da mi ne stoji dobro. Njega ste mogli da vidite ili ćete ga vidjeti, nisam sigurna kada će ovaj video ići, ali u onom Q&A-u kad odgovaramo Relija na porodične pitanja, to je to što imamo usnemo. Evo kako izgleda, dakle, da, baš onako jaka, jaka roze, ali kažem, ima taj neki sjaj koji na mojim usnama deluje prilično. Onako sjaj kao da vuče malo na ljubi, često tako nekako. E, što se olovke tiče, ona je veliko iznenađenje za mene, jako sam zadovoljna, htjela sam kažem, jako sam oduševljena. To je ovo što imam preko cijelih usana, nenormalno lako se razmazuje, jako je kremasta, jako se lako nanosi, a kad se osuši ne mrda, baš se teško skida. Ne znam da li su im ovakve i ove klasične njihove olovke za usne, ako jesu, onda probajte obavezno jer zaista vrede. Ona je ovako mala, ona je bukvalno jednom zarezana, tako da nisam je, ne znam koliko, eksploatisala. Kada je zarezivanje u pitanju, jako se lepo zarezuje, samo vodite računa, budući da je ovaj deo onaj kao malo gumirani, znate, onaj malo tvrđi, nije kao klasično drvo. I onda kad se zarezuje, dosta mora da se stisne, a sama olovka je dosta mekana, tako da sam ja slomila prvi put kad sam zarezivala, tako da o tome vodite računa, ali olovka, čekajte, možda ćete bolje vidjeti ovdje negde. Stvarno divna, stvarno se jako lepo razmazuje, jako sam zadovoljna njome. Tako da, eto, to je, ovo je kao mat olovka za usne, tako se zove, boje je 17. Sve u svemu, ja sam vrlo prijatno iznenađena, ovaj set je bio nešto prvo što sam onako snimila tamo kad smo stigli, bila sam željna ovo da probam, stvarno sam se oduševila kada sam vidjela da je u pakovanju, ali nisam očekivala da će mi se ovoliko svidjeti definitivno. O senku, kažem, sam se debelo ogrešila, jako mi se dopada, dok ovaj set Carmini olovka ne bih kupovala zato što mi se, kažem, Carmin ne dopada, mislim da je olovka sjajna. Sve u svemu, meni je ovo jako lepo. Vidimo se, ćao!